Stabilnost rada blokova u Kostolcu, pored radnika u proizvodnji, najvećim delom drže radnici održavanja i praktično su nevidljivi za javnost, jer njihov rad nije merljiv tonama i kilovatima, već brzinom otklanjanja kvarova na postrojenjima. Godišnje u proseku realizuju više od 100 popravki. Prilikom posete termoelektrani Kostolac B i ovoj službi razgovarali smo sa Željkom Ilićem, šefom tehničko-tehnološke službe održavanja, koji nam je naglasio da trenutno u sektoru održavanja ima oko 155 radnika, ali po sistematizaciji bi trebalo da je broj radnika daleko veći i trenutno nedostaje oko 90 radnika. Radnike možemo da nadomestimo zapošljavanjem novih radnika, mladih, ali za te radnike treba, da kažem, par godina da steknu iskustvo, da mogu samostalno da se kreću, rade u postrojenju, a trebalo bi da zaposlimo i nešto od iskusnih radnika kojih imamo već u okruženju, u firmama koje izvode radove kod nas i koji već imaju iskustvo u postrojenju kod nas u održavanju. Broj ljudi koje imamo, nadomeštamo i taj nedostatak koji nam fali, nadomeštamo, da kažem, sa velikim trudom ljudi koji su stalno angažovani u postrojenju, angažovanjem kroz prekovremeni rad i kroz preraspodele kroz mene, tako da moram da izrazim ovaj put zahvalnost svim ljudima u održavanju i koji učestvuju u održavanju na stvarno, znači, ogromnom zalaganju da bi ovo postrojenje, da kažem, radilo pouzdano i ispravno. Pogon smo obišli zajedno sa poslovođom Zoranom Pavkovićem, koji je jedan od najstarijih radnika ovde i od koga smo saznali kakvi su uslovi rada bili nekada, a kakvi sada i koji su zadaci ove službe. Pavković je istakao da je zaštita na radu danas daleko bolje i kvalitetnija nego pre mnogo godina. Mogu da vam kažem da sam ja od početka gradnje ovde u termoelektrani drvno i tačno da sam jedan od starije garde, kako mi to nazovemo. I uslovi kad sam počeo da radim i danas su veoma različni. U ono vreme sami poslovi nisu bili tako složeni kao danas. Danas je nivo održavanja podignut na jedan mnogo viši nivo uvođenjem nekih novih tehnologija u samom procesu proizvodnje što se tiče oštekivanja, odsumporavanja, tako da se i način održavanja tokom vremena menjao. Danas u službi održavanja postoje razne poslovi koji nisu onda ni postojili, kao što su razne dijagnostike, zatim laserska centriranje i slično, uvodimo neke nove tehnologije u održavanju, sve sa ciljem da uređaji budu potpuno ispravni 24 časa, jer znamo da elektrana ne može da stoji. Pa posle održavanja konkretno moje grupe, mi vršimo održavanje grupa za odvod pepela i šljake. Znači, od samog kotla gde se preuzima šljaka transporterima, šalje do bazena određenih, zatim pumpama se transportuje i cevovodima na pepelište. U okviru sistema pepela i šljake su sada i nova postrojenja, silos za snabdevanje, odnosno prikupljanje pepela, znači novi uređaji za transport, i tome se još pridodaje i sistem za odsumporavanje koje isto našu elektranu dovodi u red elektrana sa najmodernijom tehnologijom. To ujedno i daje zahtevnije zadatke radnicima u održavanju. Zato i apelujem da bi trebalo da imamo više, ne samo što nam hvale kvalitetni radnici, nego ih i nemamo baš dovoljno.